Jel ti nekad neko obolio ruku? Nikad u životu, desno nikad u životu. Prvak sveta u obaranju ruku je Janopoulos mi nije obolio. 63 ruku, 48 pod lakticu ima. To vi niste videli u životu. 36 mu je obim zgloba. To ne možeš, to je, evo, ovako, zglob mu je kao ova flaša. Pa ti znaš šta je to? Pa ti je, brate, kostur. Jel ti nekad neko obolio ruku? Nikad. Jel ti nekad neko obolio ruku?